Ja sam vrlo zadovoljan što smo stigli do prvih kuća i što ćemo uskoro priključiti prvih 10-20 kuća na kanalizacionu mrežu. Da podsjetim da je Izvor veoma važno selo za nas, kao i ostala sela na kružnom putu. Na kružnom putu je situirano najveći broj sela u gradu. Ima još nekih većih sela kao što je Temska, kao što je Gnjilan, ali da kažem da je kružni put možda sa najvećom koncentracijom. I mi smo ovde i u Poljskoj Žani kao najvećem selu i u Krupcu kao, možda se reći, jednom od većih sela, ako ne i najveće, uveli kanalizacionu mrežu i obećali ljudima da ćemo priključiti Izvor i Berilovac. I evo, to obećanje ispunjavamo. Da podsjetim da je napravljena mala, napravljeno malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koje je negde 700-800 metara odavde, da je to već postrojenje priključeno ka reci, da smo krenuli ka selu i evo stigli do prvih kuća. Usput smo dogovorili sa direktorom da menjamo kompletnu vodovodnu mrežu. Pre nekoliko godina, ne sećam se tačno kad, vodovod je preuzeo Izvor kao pod ingerencijom za snabdevanje vodom i tad smo rešili dugogodišnji problem koji su ljudi u Izvoru imali sa kvalitetom pijaće vode. Dakle, uvođenjem nove vodovodne mreže, nove kanalizacione mreže, rekonstrukcijom puta, pre nekoliko dana smo otvorili i novu školu sa ekipom emisije sa Tamurom u akciji. Mislim da Izvor ima potpuno novi izgled i pristojni kvalitet za život u ovom selu. Pozivam ljude da ovde ostanu, da se vrate. Pričali smo malo i sa meštanima. Podatak da ima 30 đaka u seoskoj školi je vrlo zadovoljavajući i ja sam siguran da ćemo na taj način sprečiti da iz sela koje je samo par kilometara od grada ljudi odlaze u grad, nego da žive i rade ovde na svojim imanjima i da njihova imanja napreduju na njihovu radost i na našu korist. A mi radimo projektnu dokumentaciju, pošto se ovde rade obimni radovi na uvođenju vodovodne i kanalizacione mreže, a to znači da će sa jedne strane da se smeste vodovodna i kanalizacijona cev, ali će duž celog puta biti prekopi, jer su kuće sa obe strane, ovde će biti potpuno degradiran asfalt i sledeće godine u proleće će biti potpuno nova asfaltna masa ovde.